O, mnogobojni Tororo. Vau, odlično. Vau. Ja imam magičnu WC šolju. Tako mala roza. Vau. Žuta kaka. Roza. Hoću ja da probam. Vau. Plava. Plava. Crvena. Crvena. Zelena. Zelena. Vau. Ovo je za tebe. Čokolada. To je čokolada. Vau. Raznobojni Tororo. Vau. Tugina kaka. Kamen, papir, makaze. Kamen, papir, makaze. Ja sam prvi. Ja želim plavu. Plava. Vau, neverovatno. Vau, M&M's. Roza. Vau, to je flašica. To je flašica sa slatkišima. Iznenađenje. To je roza čokolada. Čokolada? Zeleno? Zelena. Zeleni Tororo. Ti si moj heroj. Vau. Žvaka. Crveni Tororo. Magija. Vau, to je limun. Čili. Čili. Ćao. Ćao. Vau. To je žele. Žuta čokolada. Moj red. Ne, to je moje. Moje. Jesi li luda? Moje je. Ćao. A kako se zoveš? Moje ime je Velika kaka. Vau, to je iznenađenje. To su jestivi novčići. Ovo je za tebe. Ćao. Ćao.